Sad smo se raspravili oko toga. Izvoli. Pa iznervirala me Ana što je dala Dragici veliki budžet, to neka jedanput naprasna prijateljstva, a što nije dala Vojketu koji ih zna od ranije i iznervirala me što smo ja i ona drugari, ja nikad u životu ne bi dozvolio da nju neko izvređa i svašta ružno kaže, ako što je meni jutro Smilica rekao, ima da je dan najveći budžet, pritom ovdje ima ljudi koji puše i oko svega toga, znači da što se toga tiče, ona je meni dala. Ali ja sam 100 puta ovdje rekao da je moje dijete kad nije u pravu, ja ću joj reći da nije u pravu, tako sam rekao njoj, da nije u pravu, da dadne njoj 4000. Mi Bosanci kažemo dadne. To, znači ja se izvinjavam, ja čitav život govorim dadne i ovo malo života što mi ostalo govorit ću dadne. Znači, to mi je izdrvilo oko... Izvoli mi je slobodno. Oko toga sam se iznervirao i onda sam nešto sprljao dok ovoga omiljenog. Ja ne bih ni htio da budem omiljen, tamo sam prebacio stvari, sad ponovno idem tamo pa da se vraćam. Toliko omiljenog je bila sprnja, a ovo mi je iznerviralo i tekako mi je iznerviralo. Znači, nije to sad stvar, nisam ja dobio manje para, nego ako neko je moj i ako neko izvređa mene, isto tako da izvređa nju, ja to njemu ne bi uprostio u životu, jer ju znam 5 godina i ja takve stvari ne mogu da podnesem. Ja bi možda u životu mnogo bolje prošao da sam bio, meni glava nešto ne izgleda, ja pretjerano inteligentna, nisam ni budala, mene te stvari nerviraju. Kao ne, pa ne, nije, nego tu se ljudi neki nameću, uguravaju se, idu preko čarapa, preko ovoga, titranja, ja to ne volim. Znači, ako je neko takav, onda je takav, recimo to. Ja sam recimo imao to, i bio sam prema Teodori, ovakav, onaka jutros, kad ona njih nije dvoje vidjela, ja kažem, vidi, da bi njima, brate, znaš, oni sjede glupo i da kažu. I Boru je recimo zaboravila, isto i Boru zna, s Borom je zablela, a tu neke ljude s kojima nikad nije ništa i to me iznerviralo. Eto, to sam htio da je pitao na igri istine, što Dragici, što Milici. Evo izvoli, slobodno možeš sada postaviš pitanje onim zadrugarima kojima se žele. Što je dala Milici, kako to sad oni jednom tako veliki drugari, a ovog čovjeka zna od ranije, s Borom je bolja i tu recimo neke stvari koje meni stvarno nisu jasni, nerviram se, stvarno me iznerviralo je to. Pogotovo što to ona se smije, viče igra. Nije to igra. To su stvari koje ne može da se pređe preko takvih stvari. Znači, momka znaš od ranije, puši, oni sare, sad tu, nešto mi nikako nije kako treba da bude. Ana, izvoli. Dobro večer, Dušice. Dobro večer. Pa ja sam uporno Miljanu objašnjavala da je to sve igra. I da to stvarno nema veze sa realnim svetom i ne razumijem zašto se ljuti zbog toga, jer meni je ta ista Dragica stvarno devojka draga, niti mi ikad u životu rekla bilo ružnu riječ neku svako jutro. Stvarno je tu za mene, isto Milica naravno, od prvog dana kada sam ušla u zadrugu, Milica je tu sa mnom svaki dan i svako jutro. Ali ne vidim zašto se ljuti zbog toga što sam ja dala veći budžet, a nisam. Ja sa Vojketom i Sarom ne provodim ni jedan dan, niti ni jedan sekund. Ovdje sa njima provodim više vremena. Ali nije ona 4, ova 2, što nisi dala ovome 3. Pa dobro, tako sam u tom trenutku. Tako sam u tom trenutku. Oni se nisu ni bunili, ja sam se bunio. Vojke ništa nije rekao. Tako sam u tom trenutku odlučila. Miki nije bio tu, njemu bi dala veći budžet, zato što nije bio tu. U tom trenutku... Odmah sam dobila novac i morala da podelim. Ona tu titra, pere vešave, sad ona gura se, znaš tu, znaš, ona je dobra, sjanju se samo to, koja je trebalo, šta ovo, ona je kao, aj sad dalje. Ne može, druže, nisi, bježi odavde. Znači, pritom svojim čovjekom je 2 mjeseca. Ja bi se živ pojel kad ne bi dao ljudima real. Onda Filip treba... Ilo, par, svima po 3, šta kažeš? Onda bubreg, Filip da mi da... Pa kaka bubreg, i pritom peru vešta Boži, svi to nisu normalni, ali ajde, to neću, to tek... Bila je Luna, djete rekla juče kao nemamo da jedemo. Znači da nam da neko da jedemo, peremo veš na Božić, kakav trebi Božić. Na veliki petak si da... Bajte da, svi se... Čekaj, njeno, niko te pitao, nije natapirana si, super si. Kad ja hoću, neći ti ne dobiješ kad sada pričam, bre. Na badnji dan uzeli, krkali, nije 5 ljudi uzeo, svi moraju da jede slatkiše. Znaš, i kao sad, znaš, kao na Božić, aj kao moramo da operemo veš. Kako pranje veša na Božić? Ne znam, iskreno ja se ne slažem sa Miljanom. Sve se pomalu započne. Saška ne zajebalo. Na Božiće ne radi ništa. Nije tačno ko se počne. Otreba zoveći popa i vodu i pratra. Treba zvati...
i vladiku, i veličanstvo, i ona na muftiju. I to je pravo bilo. Sve pomalo se započne na Božić. To je tako davnina. Od tako je veka. Drugo je veš mašina, drugo je pranje na ruke cijelu. To je običaj, to je tako u narodu. Gde običaj peru? Ne da se pere sad da uzmuče da se radi. Druženi kada su započeli za zamotanje vojske. Ne da se radi, razumeš, da se započne. Dobre. To me iznervilo. Da, ja sam ovaj objasnila njemu. Sad to nekdje meni objašnjavali, i tu još da ste imala neke hrane, ali to smo riješili. Problem je u tome što Miljan misli, ako on to kaže, da je on 100% pravo. I Kija i ja pokušamo da objasnimo da nije sve tako i da ne može da gleda tako stvari ozbiljno i sve. Ovo ipak igra, reality, tu smo, on je naravno, on je moj prijatelj, ali ne može da gleda tako, ipak je to novac. Isto je on dobio para koliko i dragi. Ma nije do mene, bre, bre, za druge, ja nisam kukao za mene. Ja gledam kakav odnos imam. Neka se drugi budu za sebe, neka kaže sve ko sam izgleda.